Nastavljamo naš jutarnji program i dobro jutro želimo našim divnim gostima koji će govoriti na temu između ostalog zašto žene vole mlađe muškarce, tako neko kaže, vidjet ćemo koliko ima istine u svemu tome. Profesor Jovan Marić, dobro jutro. Dobro nam došli. Marko Braković, psihoterapeut. Dr. Aleksandar Milošević, urolog. Ste nam dobro? Evo, ja ću odmah da se uključim. Ja, nažalost, mene zovete često za te, ja bih rekao, efemerne teme. Seks, ljubav, ovo, ono. Dobro. A zapravo sad ste ovih dana imali jednu ekstremno zanimljivu temu po mom shvatanju, a to je samoubistvo. Ja ne znam, Milomire, da li ti znaš, ali ja sam tri puta veštačio u Hagu. Tri puta. Dražena Erdemovića, prvoga. Dvojica psihijatara holandskih nisu se snašli. Teško je to veštačiti sa prevodiocem i želi su da dođe neki psihijatar koji zna njegov jezik. To sam ja dva puta veštačio, procesno nesposoban. Prvo je bio Dražena Erdemovića, da ne otkrivam detalje te vrste. Međutim, ovo samoubistvo je jako zanimljivo. Ja sam čak doneo najnoviju knjigu ovo samoubistvo. Pričamo o samoubistvu Kraljka u Haškom tribunalu. Naravno, evo, medicinska etika, dakle, udžbenik za učenike srednje medicinske škole, najnovija knjiga koju sam priredio. Imam tu poglavlje samoubistvo, da ili ne, i tako dalje. Ali evo imamo i danas, vidjeli ste na naslovnoj strani policajac, ljubavnici puca u glavu, a potom izvršio samoubistvo. Ali samo što hoću da kažem, pazite. Psihijatrija smatra da je samoubistvo uvek izraz bolesti. I mi to ne sprečavamo. Ali recimo ti samoubistvo Praljka u Hagu tumačiš kao herojsko samožrtvovanje. To sad smo došli do toga. Znači, samo izuzetak da nije bolest je takozvano herojsko samožrtvanje. O čemu je Vladimir Dedijer pisao? Vladimir Dedijer, koji je svoje vremeno, kad je posle knjige Milomira Marića, Deca komunizma, pre 30 godina, rekao ja sad na miru mogu da umrem, jer ima neko ko će mene naslediti, kopajući po arhivama KGB-a i tako dalje, jer je Milomir se proslavio tom knjigom Deca komunizma. Međutim, sad, nažalost, on nema vremena, a treba da piše knjigu Očevi komunizma i unuci komunizma. Ne, pravim ja knjigu Zločin i kazna Deca komunizma. To je raspad Jugoslavije. Unuci komunizma, ali on nema vremena, troši vremena, parove i to, i na žalosti. To je meni duševna hrana, ali ja pratim Haški tribunal i slučaj Dražena Erdemovića, gde si ti veštačio. To je primjer čoveka koji je u ovim nesretnim ratovima, ratovao u svakoj vojsci. Četiri vojske. Bio je vojnik JNA, pa Hrvatska, pa muslimanska vojska i na kraju srpska vojska. Ja se oženio sa Srpkinjom jer je pomagao Srbima da prelaze preko Drine zbog te svoje devojke Srpkinje i Srbi su noću prelazili preko Drine. U jednoj takvoj akciji ga uhvate, strpaju u zatvor. Naravno, on sa tom devojkom koja je već ostala u drugom stanju, kad je izašao iz zatvora, pređe u Srbiju, pošto se u Srbiji nije snašao, ne može da živi, ono, dođe u Bijeljinu i u Bijeljini se prijavi da bude u četvrtoj srpskoj vojsci i bude, naravno, u desetom diverzantskom i posle streljački vod. I on je bio u Srebrenici glavni ubica i on je u Hagu priznao da je u toku jedne noći ubio 1500... Ne, u toku dana 700. Ja sam bio sa njim u dva navrata. Po tri dana sam ostajao tamo u Scheveningenu da pričam sa dotičnim, ne da pričam, nego da ga pregledam, psihijatrijski intervju i sve ostalo. U dva navrata sa dvojicom holandskih psihijatara, dakle, kao tim smo to radili, to je bilo 1996. godine, on je bio prvi, ja pravo da vam kažem, nisam znao da li... On je prvi izručeni čovjek iz Beograda. Prvi zatvorenik u Hagu, sa ja moram da idem na konsultaciju kod Dobrice Ćosića da pitam da li uopšte se prihvatim tako delikatnog zadatka, jer sam ja inače sudski veštak, dobio 5 godina i ima doživotno izdržavanje i živi negdje na teritoriji Nemačke. Promenjen mu identitet i tako. Šta ste u gimnaziji dobili? Evo, ja zadala sam temu. Evo, samo još jedno. To je samo sam hteo da pohvalim gospodina do knjige Deca komunizma. Kako gledaš na samoubistvo? Ali da vam pričamo o seksu, bolje to. Ali general Praljak je bio filmski režiser, snimao je porno filmove, ono snaša na salašu, uglavnom seks u slami, u šašu, u vinogradu, u Slavoni se dešava i ti. Marić je na dobrom tragu.
Da, to ima, ima to veze sa Shakespeare. Ima to veze sa Shakespeare. Ti se sećaš jedan naš zajednički drugar, filmađija beogradski, izvršio samoubistvo u Metropolu, da ne pominjemo, sličan gotovo neki teatralan način, neobičan. Tako da ima toga nesporno u ovom aktu. A sad, da li je on kriv? Pa, znate šta, ima jedan psihijatar, zvao se Lev Milčinski, poznat slovenski psihijatar, koji je tvrdio sljedeće. Nije, vidim, čak i naš predsjednik nešto pominje, kukavičluk, ovam, onamo, pa je tvrdio sljedeće, ovo je jako zanimljivo. Da li je, kaže, nemam hrabrosti da izvršim samoubistvo. Da li je to hrabrost ili kukavički čin? Znate da religija ne dozvoljava, odnosno ne učestvuje, ne saučestvuje, smatra je to bekstvo od života. Sad, šta je tu poenta? Poenta je, taj Milčinski je dokazivao da je hrabrost živjeti sa nedaćama, sa konfliktima i pobediti konflikte, a ne pobeći u samoubistvu. Kako psihijatar može da objasni situaciju generala Praljka? On je za koji dan trebao da izađe na slobodu? Jasno. Za koji mjesec? Čeka ga napolju 100 miliona, pošto je bogat čovjek. I on odlučuje se za herojsko samožrtvovanje da uđe u istoriju. Dugove 3,5 miliona sud. Nije ga čekalo 100, nego 6. Da. A imaju veliku porodicu i dugove 3,5 miliona jer je sve troškove prebacio na njih kako ga oslobode, da oni plaćaju. Kada je čuo da nije oslobođen, onda se ubio. Tako da nije to baš toliko teško. Nije to baš kao pa, no, love u pitanju kao i za sve drugo. Pa i to je heroizam po meni. Ako neko bude natjeran od vojskovođe da bude prvi onaj u redu da pogine, i to je herojstvo, pa i ovaj je poginuo zbog svog duma. Nije svako, nije svaki suicid slabost. Suicid, imate ruskog vojnika onog Svetlaca koga su isilili okružuje, on je digao sve u vazduh i sve njih okolo. To je hrabrost. Slabi ljudi teško mogu da se ubiju. Tako je. Onda me niste razumeli. Nekad je užasan život teži od užasnog kraja. Tako je. Vladimir Dedijer je znači to pisao, partizansko herojsko samožrtvovanje kada se ide na bunker, zna da će poginuti, Tepić je razneo sebe i sve druge. E sad je to delikatno pitanje kod ovih samoubica, a ja sam to istraživao kao ambasador u Nigeriji, devojke koje su opasane sa eksplozivom koji ubiju još 50 ljudi. I Boko Haram. To je već indoktrinacija, to je još drugo. To je indoktrinacija. A šta je ljubavno herojstvo? Ljubavno herojstvo. Kažem, naš kolega iz svog herojstva ili ne znam čega, pokuša da ubije devojku svoju, pa onda sebe uspe. Tako da, teško je objasniti uopšte i dalje, prežimo na plaće teme. Evo, policajac je uče uspeo i devojku i sebe. Da, eto, recimo. U Zemun polju. To je kukavič, to. Svema, ako nisu što profesor rekao, neke bolesti ili nešto, to je već. A zašto kažete samoubistvo ima veze sa seksualnošću? Zbog septu amigdala, amigdala jedra u mozgu, povezana su sa... Ajde, to lepo objasnite. Pa to može profesor Marić bolje. Centar za brigu, amigdala je centar za brigu i tu se... Veći je taj centri kod vas žena nego kod nas muškaraca, pa se smatra da se briga mnogo lakše aktivira kod žena nego kod muškaraca, ali muškarci češće realizuju samoubistva, žene neuporedivo češće pokušavaju samoubistva kad ih skrhaju briga, tako možda se kaže, otuda ne uživaju u seksualnosti, zato što šljaka, ako je muž, ja to često objašnjavao, ako muž kaže uveče šta ti je ova večera zagorela i tako dalje, i uveče treba da vode ljubav, njoj to kljuca stalno što je zagorila večera i ona će možda delimično živati, ali neće doći do vrhunca i do kraja, jer ta amigdala, taj centar za brigu, tako da je to povezano malo sa uživanjem u životu. I to je stvarno tako kao agresija. Ja u to agresija, kao sam ubistvo kao ta agresija, isto ima veze s tim. Sreće je da ima jako mnogo nijansi u našim životima, tako da objašnjenje u smislu testosteron ili estrogen može da daje totalno kontraefekt da imate jednu divnu ženu sa testosteronom i obrnuto. Tako da su nijanse i mi danas treba da pričamo o nijansama, a ne samo o bistvima. Hvala! Ali tema je promašena. Ostatak teme... Čekajte, kažete vi, pa vi ste promašili, Mariću, vrlo... Pa zato ti preuzmi. Pa evo, preuzivam, čekam trenutak, strpljivo. Ti ćeš voditi i uživati u temi. Ja uvek uživam u svim temama u jutarnjem programu. Znam šta vam je cilj da kažete, ali neću vam dati. Da li mi pričamo o seksu ili o keksu? Samo to da raspravimo. Pa vi pričate o samoubistvima, a ja bih voljela da krenemo pričamo. Nas je Irina dovela da pričamo o seksu. Kao okupili smo se. Mi smo pričali o haškom tribunalu. Čuvena seksi dijeta. Ujutru dva keksa, ništa seksa. U podne jedan keks, jedan seks, uveče dva seksa, ništa keksa. E, hvala što ste mi rekli. E, to da znam. Ne, ovdje, stvarno, Mariću, mogu da prijenem na temu.
može svašta da nauči. Prošle nedelje bio nam je Gradiša Katić, urednik lista Afera, i onda nam je čitao tekst o tome kako u poslednje vreme, naročito kod nas u Srbiji, supruge dobrostojećih biznismena plaćaju mlađe muškarce za seksualne usluge, onda su stajale fotografije tih muškaraca i onda te cene 100 evra. Ne oni seksualne, nego za njihove žene. Pa da, da, da. Da se oni ne bi time baktali, da se ne bi... Ne, žene insistiraju i to tajno rade. Da. I onda postoje cene. Ne rade tajno od muškaraca, muškarice slažu se. Ko vam je rekao to? Pa ja sam čitao ceo tekst. I ja sam čitala tekst, to je tajno. Ne, ne, tajno. Tajno je, ja sam pitao, ja sam se naravno raspitivao kako je to moguće, taj neki biznismen koji bi trebalo da ima dosta novca, može i da pomalo, ako sumnja, uhodi ili prati svoju suprugu, koja je tako neverna. Međutim, rečeno mi je, ne, to se tako vešto radi. Ta dotična supruga ode kod prijateljice na kafu i ona je kod prijateljice na kafi, a tu dođe taj neki mladić, pa odu u drugu sobu, pa to onda budu 2-3 sata, a ovaj dalje je kod prijateljice na kafi. Tako se to između ostalo... Ima alibi, ima alibi. Ima alibi, naravno. Između ostalo se tako radi. Naravno, ima i... Svi znamo Amerike. Šta je suština? Šta je suština? Pa suština je metabolički sindrom. Naša profesorka Svetlana Vujović upravo direktorima skupu jednom velikom pre neki dan, za koje je dobila i bukete, ogromne cveće, objasnila zbog čega njihove žene njih varaju na neki način. Objasnila mi ovako lice. Pa naravno, metabolički sindrom je sindrom gotovo svih uspešnih danas ljudi koji su, imaju povećan obim, je li tako, struka, imaju povećanu težinu, pri tome neki koji to imaju, a imaju normalne metaboličke procese u organizmu, znači normalan šećer, normalan pritisak, onda još i mogu da funkcionišu. Ali ako je sve to pogrešno, neki holesteroli, znači masti u krvi, povećan pritisak i šećer, i plus udružen sa svim ovim, znači to je takozvani hipogonadizam, jer debljina stvara, na svaki način utiče na smanjenje testosterona, oni su u 80% slučajeva impotentni, kako mi kažemo, što bi rekli, imaju bolest erektilne disfunkcije. I naravno da onda supruge imaju više razloga da krenu u neku akciju. Prvo što imaju novca pristupačnog, jer oni otkupljuju svoju nemoć sa novcem, koji ne znaju često da potroše, kupaju čizme, kupaju sve što mogu, ali nije im to dovoljno na kraju i plus nemaju taj problem. A uvek moramo da pođemo od toga da seksualna potreba za normalnom seksualnošću ima i od muškarca i od žene. A mi zapostavljamo... neke žene ne kriju da im je šoping uzbudljiviji od bilo kog seksa. Dobro, to će... Tašna, haljina... Svako zadovoljstvo i lovcu kao kad ubije divljač, jedna vrsta orgazma. Ali to može, znači svako zadovoljstvo dosadi vrlo brzo. Što kaže, vi odete u inostranstvo da živite, imate šoping ispred sebe, vi za mesec dana ste se već zadovoljili time, ako imate dovoljno novca, i onda tražite nešto drugo od zadovoljstva. I onda se vraćate seksu. Pa, mislim, seks je vađenje, znači, svih tih... Naša sreća što mi nemamo te butike, tako da u Rimu, u Londonu, u Parizu, inače ne bi ovako želio. Pa nemamo kao, imamo želju da odemo. A znači koliko je lepše i lakše bilo u ono vreme komunističko kad smo u Trst odlazili i to je bilo... To je svaki put da gažem bilo. Šta je ovde tema? Da li je ovde tema nemoć muškarca, tog tajkuna i tako da, naravno. Rekli smo nekoliko nijansi. Uživanje te 50-godišnje, 60-godišnje devojke. Evo, profesorka, ali rećite vi. Evo, ja kao profesorka ću da pitam. Kao profesorka za ovu temu. Da, za ovu temu. Da li tu kod tih žena postoji i uzbuđenje što će one sve to tajno da rade, pa plus da plate novce koji nije njihov? Meni je sve to malo onako. To nije baš tako, zato što kod 50% žena, sad opet malo statistike i nauke, posle muže kojih ne zadovoljavaju. Posle menopauze ulaze u nešto što vrlo lepo zvuči, a to se zove postmenopauzalni entuzijazam. Dakle, to se javlja kod 50% žena, dakle, ove žene koje pirlitaju u 50. i 60. godini života i sad one traže uzbuđenja te vrste i nađu, naravno, mlađane muškarce. Sad, pozicija vrlo je vredi analizirati pozicija tog mlađenog muškarca. Pa naravno, kad se kaže prostitucija, misli se na devojke. Međutim, postoji muška prostitucija. Postoji muška homoseksualna prostitucija i heteroseksualna. To je heteroseksualna, to je žigolo. Ti se sećaš film American Žigolo, da je on pokušao da opravda, kaže, ma ne radi, Richard Gere, ma ne radim ja to, kaže, zbog para, nego zbog izazova
dovesti 60-godišnjakinju do orgazma. To nije jednostavno. To je izazov za pravog muškarca. Lako je, kaže, dovesti, evo sad ću da pokažem, mlađanu... Ljudi, vi uvijek postojete i konstantno šta god izgovorite, pokazujete na mene. Ne, prstom na tebe. Ne svi. Pa čega, ovo je... Lako je dovesti mlađanu devojku do orgazma. A kaže, to možeš... 70, zašto približavate godine? Čekaj. E, lepo ste rekli. 70 godina žene imaju problem seksualni, dolazi kod lekara. U filmu. To je film. Tu je lako dovesti, kaže, i to možeš i u posljednjem redu bioskopa. Mlađenu devojku kao tvoju voditeljku. Slučaj jednog mog prijatelja. Bioskopa. Znači, on je bio najlepši čovjek u Beogradu. Najčuveniji slikar, intelektualac, filozof, sve. Sve žene su ludele za njim. Živeo je u mladosti u Italiji, u Rimu. Proživeo Dolce Vitu. I sad on je mene upoznao, ja sam bio mlad dečko, željan sveta. I on gleda kako ja radim, kako želim nešto, on kaže. Ne ušte te ne razumeš, želiš da radiš, želiš da se mučiš. Mi u tvojim godina, mi smo želili odmah da odem u svet, mladi, jaki, tu da neku groficu, kontesu, uzmemo i da budemo obezbeđeni, da sedimo i da čitamo knjige na terasi neke vile, nekog zamka. Pa kaže, sa pogledom na azurnu obalu. Kaže, oni su tako živeli. I on kaže, nemoj, kakav rad, kakav kod rada video koristi, nego kreni tim putem. Ali nije uspeo da me vaspita. Niste ni probali. E, mogu da se nadežem brzo da iskoristim? Mi smo pre 30 godina pisali za dobu svoje vremena. Sisari su uopšte imaju moć navike veliki. I ako se vi naviknete kao mladi da mnogo radite, što ja, od starost, to je bruka i sramota. Zato vi ceo život radite toliko na tom ste poslu. A da ste bili na azurnu obalu, grofice, kontese... Normalnije, zavisite neko ko je naviko kao mlad, koga je otac natjerao da bude seksualno aktivan ceo život. On mora da bude nesrećan u 60-70 godina kad počinje da ga otpušta ta energija koju je imao. Zbog toga filozofija života i treba da bude neka sredina sa malim ovako sinusoidom, a ne neki ekstremni radovi ili ekstremno... Ti radoholici, to su tragični slučaje. Pa ste obično tu dolazi, to bi mogli... Pa da li je bolje da sam ja poslušao tog svog prijatelja? Da sam... Bolje. Ovo ste tragični komičar lik, Marić. Ne bi bio ovako tragični komičar lik. Ne biste. Šta bi bilo od mene da sam krenuo ja? Dobro jutro. Ko je sa nama? Mudrinić Predrag. Izvolite, Predraže. Imam jedno pitanje za doktora ovdje u karelom džemperu, gospodina. Marića, dobro? Da. Ja malo kasni snimak, ali ne vezi, imam sa vama vezu. To malo glasnije. Želim gledalcima Happy televizije. Čujemo vas odlično, samo izvolite. Doktor, u svim svojim emisijama, baš sam želeo sve davno uključim, pratimo vašu televiziju, nikad nije dao, jer... Gospodina Marića, doktor, imam pitanje jedno. Ne smo vas razumeli, samo izvolite, postavite. Nikada nije obrazložio jednu najvažniju stvar u vezi ove teme koju baš pratim godinama njegov rad. Nikotin, to je jedan najvažniji problema koju nikada nije mladima. On oduzima kiselnik u krvi. I kad bi mladi znali kakav bi bio odnos, oni bi vrištali od lepote. To je najveći problem današnjica, a i mladi. I nebitno u kom uzrastu, mladom ili starijom. Znači, kada bi samo ostavili u nekom kratkom vremenskom periodu cigare, oni bi vrištali od lepote. A isto bi mogli u nekim godinama, nebitno, 50-60. Znači, cigare su, nema većeg problema za ovu temu koju pričate. Da vam kažem, dragi gospodine, preko 180 predavanja sam održao po školama diljem Srbije u jednom dobrom programu protiv bolesti nezavisnosti i govoreći upravo o tome da danas se kaže da je čovjek star ili mlad onoliko koliko su mu stari krvni sudovi, a nikotin žestoko oštećuje krvne sudove. Stalno sam govorio... Kad su mi operisali, kad su mi stavili 3 stenta, rekli su mi da imam krvne sudove kod da mi je 100 godina. Stvarno? Da.
Sad ste ko mladi. Jesi pušio? Da, i sad sam prestao. Cigaretu i ono elektronsko. Ne, ja sam to reklamirao. Kad si te vidio pušiš elektronsko, to sam reklamirao. Pa u toliko gore. Hoćemo da čujemo vesti pa da nastavimo razgovor. Nećemo to. Ma odmah, preuzmi, ovo je tvoja tema. Koja je moja tema, niste mi dali da probavim. Nismo završili o lepoti kontakta sa mladim muškim telom. E, kako? Kao treba da kažete. Dobro, ali kažete... To je suština cele priče. Da li ženi treba samo to... Zašto žene koje drže do sebe biraju mlađe muškarce? Ajde, Irina, da tebe intervjušam. Pa ja nemam sada to iskustvo. Kako nema? Nema sada, a imala je. Čekaj, vidimo to ranije, pošto je rekla sada. Marko, jedno pitanje za tebe. Samo se fokusirajte, molim vas, samo da znamo o čemu pričamo. Ovako, zašto žene, evo malo pre sam još postavio pitanje, nismo došli do odgovora, zašto žene uzbuđuje to da plate nekog muškarca, mlađeg, od novca svog supruga i da sve to rade tajno? Delimično smo odgovorili, kolega odgovorio delimično na to pitanje. U psihološkom smislu imamo taj odnos roditelj-dete. Znači, to mogu biti ovo što kaže profesor, znači žene koje su prosto dekadentne, koje po ceo dan imaju dovoljno vremena, ili ovo što profesor navodi, to je kad žena bogato mužu odradi ono zbog čega je on s njom. Znači, dobi napravi decu, deca odrastu i tako dalje. Javi se taj egzistencijalni vakum, da on ne može, a ona ima dovoljno vremena. U tim situacijama svašta može da padne na pamet, pada se i te vrste potrebe, pogotovo ako su bile ranije nezadovoljene, ako se bavila 20 godina porodicom i brakom, onda pomisli sad je vreme da se malo bavim sobom. I onda uradi tako nešto, ima sredstava da plaće. Starije muškarce, ne samo mlađe. Uglavnom mlađe. Mi imamo samo nekoliko muških prostitutki. Mi imamo jako malo, odnosno ženske. Ženske ima nekoliko stotinu u Beogradu, muških ima desetak. I još se znam tačno, ima pisak. Pa dobro, ja sam radio i sa prostitutkama na terapiji, tako da znam taj svet dosta dobro. A čega, ti muškarci se... To su momci 20, 25, 30 godina, vrlo, vrlo dobro držeći, koji naplaćaju svoje usluge, da. Ima koji su i homoseksualci koji radi sa tom elitom homoseksualnom. Tako da njih je malo, to je neka vrsta egzotike u Beogradu, dok u drugim većim gradovima je to normalnije, ima mnogo više muških prostitutki. U nas nema toliko mnogo. I onda je to malo i onako... I veća je potražnja i skuplje su. Da ona pokušava da radi to jako tajno. To znači da... Ne može da je tajno. Negde su muškarci znaju. Ne, ovo što je, nego što ste vi pitali. I govori u tom smislu da se osjeća relativno podređeno u toj vezi u kojoj se nalazi ne samo na osnovu seksualnosti, nego i na osnovu ekonomske zarade. Nije ravnopravna, osjeća se ne ravnopravnim bićem i želi... Koji zna šta bi izgubila kad bi se to saznalo, verovatno. A zna šta bi izgubila, da. I želi da svoju seksualnost na neki način očuva. A ko ste nikad muževi to i toleriš? Ja samo kažem, sve je lakše. Samo treba se oni da... Ja bi to jednostavno, ono što mislim da današnja moderna medicina i podržava, na neki način pojednostavio, na taj način da smo mi isti potpuno. Samo nas je vaspitanje, nas našu seksualnost utiče jako mnogo socijalno okruženje. Ako je socijalno okruženje favorizovalo muškarca, kao što je ovde definitivno, onda žena to mora da radi u stravičnoj tajnosti i mora da pokušava da se dokaže kao ravnopravni član. Svako ko pokušava da se dokaže ima mnogo više energije nego onaj koji se već dokazao, kao što je taj direktor ili već kome je održano podavanje. Ali da napravimo razliku između ovih odnosa plaćenih i onih gde zaista postoji emocija između starije žene, mlađeg muškarca ili starijeg muškarca i mlađe žene. Da bi se desila emocija, mora dođe vreme, mora da se razvije to. Ja sam naravno imao takve pacijente. Dobro, a u čemu je razlika? I žene i muškarci vole mlađe. Nije, seksualnost muškarci i žene nije onako različite koliko se misli, ali nije ni ista kao što se misle. Znači, žene žele preživljavanje, pa reprodukciju, muškarci reprodukciju, pa preživljavanje. Dakle, kao bića želimo isto, ali su prioriteti drugačiji. To je zbog pećine. Vraćanje u pećinu, atavistički period. Znači, muškarac mora da izađe iz pećine, da savlada sabljastog tigra. Sabljastog tigra je ogromna životinja koja je bila čoveku prvi neprijatelj u to vreme. On mora da se orijentiše u prostoru. Kad se orijentiše u prostoru, mora da nađe vreme da uhvati životinju koju će da spremi i da pojede. Za to vreme žena sedi i čeka. On kad se vrati, ona mora da intuitivno vidi šta on hoće, šta očekuje, je li uspešan ili nije. Strah od smrti koju on ima svaki dan. Zato muškarci su u boljoj orientaciji u prostoru i njima je seksualnost prioritet jer sami mogu da se zaštite jer su fizički jači. Žena prvo želi preživljavanje, odnosno sigurnost, predvidivost da bi ušla u taj čin. Zato imamo tu igru polova, vaginalnu manipulaciju. A vaginalna manipulacija je nastala tako što se ženka ispravila zbog hrane, znači klime uzrok seksualnosti. Hrana. Kad se ispravila, vagina otišla sa leđa, znači da majmuni imaju vaginu na leđima i onda majmun priđe iza,
obavi snošaj, ne mora da traži dozvolu. Žena kad se ispravila, otišla između dva najjača mišića, a to su dva mišića buta. Prosim, prevedite, ja ništa ovo ne razumem. I ona mora da pristane na seks. Te, pusti majmune, kako u današnjem trenutku. Tu je nastala primatska seksualnost. Ipak odnos između muškarca i žene ne može da se poredi toliko. Mi možemo da se vraćamo neke animalne porive, ali upravo karakteristika čoveka da je svoj animalni poriv i svoje hormone i svoje nagone uspeo toliko da suprimira, da čak je možda neki deo populacije to i preterao u tome, u suprimiranju, pa je došlo do potpune jednakosti. Naravno da se mi, evo, na kraju će prosto dati zaključak. Još uvek je, mi živimo u Lidskom. Ali samo trenutak. Pošto ste vi počeli dobro. E, to je druga stvar. Ako vi smatrate da smo mi totalno civilizovani, ja se potpuno... Ja bih kad pogledamo novine. Ko hoće nek bude životinja? Međutim, nažalost, čak i u Srbiji postoji jedan veliki broj civilizovanih ljudi. Veliki broj civilizovanih ljudi na koje ne mogu da utiču takve animalni porivi tako lako. Sigurno, ako je neko ugrožen totalno i ako ne može da ispolji svoju ženstvenost ili svoju muškost, doći u neki problem, pa čak možda i psihijatrijski. Ali ne smemo da jednostavno se poredimo tako lako i jednostavno sa primarnim nagonima, zato što smo mi ipak ljudi. Kod nas je intelekt iznad primarnih nagona. Ali koliko se to često zaboravlja, to je poražavajuće da smo ipak ljudi. Evo šta je važno ovde, pomiriti ova dva stava. Dakle, evolucioni psiholozi često prenaglašavaju taj značaj brige o potomstvu i tako dalje. Međutim, homo sapiens, za razliku od ostalih životinja, nešto ovo što kaže četvronožno, pa je bila dostupna lako genitalije kod četvronožnog položaja, homo sapiens je svoj polni nagon pretvorio u zadovoljstvo. Svoj polni nagon, nagon za produženje vrste, je nagon sada eros, nagon ka zadovoljstvu. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Imamo ili nemamo? Možda se gledao spustiti. Nemamo, ali evo, kad ste pričali o tajnosti, moraju ovo da se kaže. Postoje letovališta, vi znate, koje su jako različite. Ja sam bio na Tenerifama, recimo, sećam se jedne zime, bio sam zapanjen, odveli su me u neki tamo klub gde je bilo... Šta su hteli od vas? Gde je bilo, recimo, jedno, pa da vidim to, da observiram. A je nešto hteli od vas? U klubu, naučno istraživanje. Pa da. Gospodin zna da se nas dvojica time odavno bavimo. Seks u službi nauke. I onda sam video u tom klubu, recimo, 50, ako ne i 100 žena sredovečnih, kažu sa severa, Nemačka, Švedska i tako dalje. Oni su uglavnom zagorele. Koje sede po 5-6 njih za stolom, a mladići šetaju između stolova i to se dozivaju, hvataju i tako dalje. Meni je bilo prvi put u životu toliko neprijatno. Ja sam naravno bio mlađi. U životskom primorju to i dan danas, svaki dan. Evo, priča se da postoje klubovi, razni striperi gde dolaze raspomamljene žene koje skidaju govor. Ja ne idem tu, ali mi pričaju izveštači. Povešću te ja u naučne svrhe. Ti ideš to u naučne svrhe. Ovo je knjiga pod mišku i tako da... I evo, po forumima postoje teme zašto starije žene vole mlađe muškarce i to pričamo, ne pričamo razlici 2-3 godine, nego malo već. I stari muškarci, mlađe žene, nikad starije. A zašto? Ne znam, zašto nema? Evo, ja ću da objasnim. Postoji nešto što se zove, zna kolega lekar, turgor kože. Turgor kože, to je jedna čvrstina. I kod žena sa godinama, nažalost, sve to nešto se... A pa i kod muškarca? Ne tako, ne tako. Kod nas je to malo čvršće, pa to se vidi kad se slavi tamo 40-50 godina mature i onda tačno imaju po 70 godina i žene i muškarci. Ja sam radio kao mlad nekad na internom odeljenju. Kad pregledate deke i bake, velika je tu razlika u nekom doživljaju. Znači, više su očuvani muškarci. Naravno. I ja sam čak imao neku tezu... da su muškarci lepši pol, jer do 45. moja teorija, do 45. recimo da su...
da su žene do 45. godine, ali od 45. do 80. često su mlada žena socijalna bolji plod i zato muškarcu važno. I naravno, i čitav niz drugih, ali taj turbo kože, to je lepota. Isto kod muškaraca, mladi muškarci, zategnuti mišići, ono, naravno, tu je i potencija, čvrstina, erekcija i sve ostalo. Tako da vi znate, u novije vreme ne meri se dužina tog organa, nego koliko može tegova da drži. To niste znali. Šta sve čusmo? Profesor Slošoviću, hteli ste da dodate. Šta ovaj priča? Jesu zaista muškarci leći poli, ja prvi put... Čekaj, treba tegovi. Jesina erekcija, ne treba, nego je to jesina erekcija. Čekaj, da se preko tegova... Preko tegova da može pola kilograma kilograma. Moje predavanje je upravo neko na Svetskom kongresu, sad seksualnost posle 70. Konkretno obrađen muškarac na 24 godine, je pokazalo i dokazalo da jačina i tegovi i snaga penisa nije suštinski jedini problem. Ali ono što se najčešće dokazalo je da do toga i dođe čak, kad se ne očekuje. Najveći problem mladih muškaraca je upravo zbog toga što očekuju da je to jedini zadatak i kad sebi daju takav zadatak, onda u 50% slučaje imaju problem sa tim zadatkom. Tako da mislim da opet se vraćam na ono, nismo jednaki, naravno, ali nismo jednaki toliko koliko ljudi međusobno nisu jednaki. Pa zamislite da smo svi jednaki. Evo, Marić i ja se razlikujemo. Mislim, prema tome, ta različitost, pa dobro, ajde sad da ne budem vulgaran. Razlikujemo se vizualno na prvi pogled. Nema veze, obavezno. Ali svaka ta različitost je naša prednost. Prema tome, zreo muškarac može da želi i voli zrelu ženu, odraslu ženu. Ja to garantujem i tvrdim, koja ima u sebi intelekta. Hvala Bogu da čujemo i ovako nešto. Koja može na pametan način da ga uzbudi. To zove sepioseksualnost. Čekaj, pamet seksi. Evo recimo ja... Žene vole to, žene vole to. Ja sam medicinski fenomen, više sam tome inkvirirao. I nisam mogu da se izlečim od toga nikad. Od pameti? Da mi uvek pamet bila ženska, seksi. Nisam znao šta da radim sa sobom često. Tražio sam tu azornu obalu. Ceo život sam tražio lepu i glupu i nikad nisam uspeo da nađem. Mi u Srbiji imamo sigurno problem toga što smo važili za neke mačo muškarce i to je problem dokazati, zato se dokazalo da smo među najgorima u Evropi. To je kulturološko smislo. Dobro, ali jeste. Ali se ipak vadimo na Crnogorce. Bolji smo od Crnogoraca. Pornografija je novi razlog toga, zato što je podigla standarde. Jer te incike gledaju i oni ne razumiju da je to profesionalno. Pornografija je zasnije, pričali smo dosta, nemojmo sad pornografiju. To je zlo za mlade. Ne, ta pornografija je uzmila srpski ponos. Kad vidi ljudi šta ovi ljudi, te atlete u tim filmovima rade... Pa ne razumije da je to biznis, da je to industrija. Ne, onda se osjećaju bez... Apropo ovoga što je Milo mi rekao, ja sam voleo da kažem sledeće. Teško ovci s vukom ratujući i pametnom glupa i neobrazovana slušajući. Misleći na devojke. Prvo se brzo istraši. To je veliki problem, zaista. Pa misleći na muškarce. To je prosto ako nisi na nekom intelektualnom nivou, ako ti nije zanimljiv, bar taj neko... Ja nikako nisam mogao da dođem do neke lepe i glupe, jer me ona nije razumela. Taj moj šarm i to. Moje iskustvo, ovo govorim o ličnom iskustvu, znači ne naučnom, ali naučna potvrda sigurno postoji. Dosta poznanika, prijatelja moji, u kojem je veza bila između različitosti intelektualnog nivoa, ne mislim pameti samo, nego obrazovanosti, je u većini slučajeva doveo do raspada kad je žena bila jača. Sad sam htjela kažem, je li istina da žene kad su na višim pozicijama, kad su fakultetski obrazovane, a muškarac i tako dalje, da onda kada uđu u brak, ona sve vreme ima potrebu da unižava samu sebe, jer sve vreme vidi da on ima problem sa tim i onda kreće da neki žene završe fakultet i ne bave se svojim poslom. Ne bave se svojim poslom, nego ostanu da ne bi jednostavno ugrozile taj autoritet muški. Prema mom iskustvu, ne znam da li kolega psihoterapeut, ali u radu sa lepim i pametnim ženama shvatio sam da je to kombinacija koja je katastrofalna, iako to zvuči kao... Nijedna lepa i pametna nije srećna. Ali to govorimo u intimnom privatnom životu. U intimnom privatnom životu nalazio sam na velike probleme, razvodi, nesreće, ovo, ono i tako dalje. Čekaj, ti mogu da spasiš te lepe i pametne žene? Čekaj, to su bezdanežni slučajevi, te lepe i pametne. Dobro, nisu. Šta da rade lepe i pametne žene?
Pa, da se jave meni. Da nađu ga. Ne, nek se jave o svakom od nas. Ovo što profesor Marić kaže je... Nažalost je, nažalost je tačno, ne za sve, ništa ne važi za sve. Nisu imali sreće da nas upoznaju, te lepe i pametne. Kako ste se raspričali kad je ovo šta da radi? Velika većina muškaraca se plaši takvih žena. Biže od njih. Odlično, šta konkretno znači muškarci se plaše od lepe? Ne, nisam se ja prepoznala, nema. Ima nekoliko. Šta znači da se plaše? Čega se plaše? Kada je lepa žena, onda ima veću potražnju. Znači, ima veću konkurenciju samo muškarca. Pa onda to govori njegovom nesamopouzdanju. Tako, to govori muškarcima koji ne smiju da priđu takve žene. U intelektualnom smislu on mora da je intelektualno nadograda iznad nje. Ona ko nije siguran u sebe, ako ima duboke komplekse, plašit će se takve žene. Ne znam šta sad ova harmonika ima veze sa ovom temom, ali dobro. On kod mi... Ja u 18 godina radim na televiziji, ali ovaj jutarnji program ovih godinu dana... Evo, prvi put ovo. Novo iskustvo za mene. Opet u rastanku nešto, šta? Da, opet tuže nekada. Tužne te. Nemojte tužne. Ne, harmonika nas je učutkala, sve. Rade, izvolite, pridružite mi se. Sedi pored muzičara, ja sam basista. Tako? Da, sedi. Sedi, Rade. Izvolite, sedite. Dobro nam došli. Bravo, bravo, bravo. Ali ste nas baš iznenadili. Pa eto, ja uvek volim iznenađenja. Sedite, sedite, lepo. Ne baš kao kod svoje kuće, morate na tu stolicu. Sedi sa harmonikom. Ovde su bile razne skaradne teme i postavilo se pitanje zašto na ciganskim svadbama se proverava nevinost. Devojke. Devojke koštaju 100, 150 hiljada. Šta 150? 1000 evra, ja sam bio na jednom... Ma to je malo, veruj mi da je to malo. Više, koliko? Pa 300 do 600, 700, veruj mi da je to tako. Jesi ti video taj slučaj? Pa Bože... A mora da su nevine. Pa mora. Ako se utvrdi da nisu nevine, onda se vraćaju pare. Ja sam radio na takvim svadbama i šta se dešava? Recimo, evo taj slučaj kao... Ne, ozbiljno. Dešava se... Kako izgleda taj proces? Evo, vidi. Utvrđivanje nevinosti. Sve, okej, sad... Baba utvrđuje. To je veselje, saslušajte me, molim vas. Evo. Slušamo, pretvorite. A, veselje nastaje sve to... Gala, ti znaš, Mariću, dobro. Pa kako ne. To na imenetnim restorani mori to radi. To je otpile mlijeka. I šta se dešava? Mladi, dok oni se vesele, oni idu, recimo, da spavaju. Dobro. Mladoženja ima 11 godina, on ima 9 ili 10 ili 12. Mlada, da, da, da. I sad, tamo, vamo, i vraća se tužna priča. Ja sad pričam o tužnoj priči. I kao nešto se muvaju, vidiš, nešto nije u redu. Mlada nije bila u redu. I onda nastaje haos. Čekajte, sa 9 godina nije bila u redu. Da, da, da. I onda nastaje haos. Šta je to haos? Počne prijatelji da se, znaš ono, ti si mene prevario, znaš ono, ja sam dao 600.000, 300.000, e sad ćeš ti meni da platiš. I on mora da plati svadbu. Svadbu, da mu duplira i pare. Čekaj, duple pare. Da, za uvredu. Ali nekad ostanu zajedno i posle te čudne situacije. Ne, onda se napravi, pa se krv od kokoške stavi na čašu. A to kad... Čekaj, kako se to radi? Pa to... Pa znaju to cigani bolje nego mi svi ovde. Ako je se dogovore, porodice, onda se zapolje kokoška. I malo krvi, tatap, na ono. I podali se lovo. I se pokaže čaša. I čaša se pokaže. I onda kve se je do toga. Koja ide pesma? Koja ide pesma kad se utvrdi nevinost? Daj, uzmi harmoniku. Koja? Mariću, neki alkohol da pijemo ako već. Kad si već znao da ga pijemo. Ne sme ujutru. Ali radi da vas pitam, ovde su sve stručnjaci. Da. Psihoterapeuti, psihijatri, urolozi. Mi vrlo stručno od jutros pokušavamo da razgovaramo na ove ozbiljne teme kao što je ljubav i kao što je seks. Da li ste vi upoznavali tako ljude na tim svadbama koji se ovako na stručan način bave svime tome ili se živi život onako do kraja? Jel mislite da je ovo gubljenje vremena, što mi ovako teoretišemo i pričamo? Ja ne znam o čemu ste pričali. O seksu i ljubavi. Ne, nego zašto... I starije žene plaćaju mlađe muškarce. Neke žene bogate uzimaju mlađe muškarce i plaćaju. Ti si pisao čuvene pesme, čuvene pevačice su pevao... Tako, jedan vrh gore. Vrh, recimo. Sve zvezde do zvezde, Lepa Brena, recimo dva filma komplete. Brena, Dragana, Vesna, Šaban i tako. Jedan ceo vrh i pobednik mesama sa Merimo Njegom. A inače, pisao sam dva filma za Gorana Paskaljevića muziku. Jeste, za koja? Za koja? Da, Medeni mesec i Optimisti. Tu sam bio i glumac i... Čuvene pevačice plaćaju
mlade ljubavnike. Jel imaš taj slučaj? Da pevači? Čuvene pevačice plaćaju mlađe ljubavnike kad naprave karijeru. Pa vidi, prvo tu umešaju prsti, ima mnogo ispred toga. Šta? Prvo su tu menadžeri, da bravo, to su prvo menadžeri koji odrade svoj posao, pa sad ona ide dalje. Znači, on je odradio svoj posao. E, kad je odradio svoj, ona je postala pevačica. Ona je zvezda. Nemojte da bude to generalno, da nam se neko ne uvredi. To sigurno nije... Da vam posla, pa nisu... Prepoznaće samo one... Ajte, molim vas. Pa normalno da nisu sve, nisu sve. Ja im ne znam ni tačno ko je. Da, ali od prilike ovako. Da, nemoj, ne znam ništa da kažem od prilike. Kako se to radi? Ne znam. I one postanu slavne, imaju sve i onda su nezadovoljne. Pa, Mariću, znaš kako se radi? To sam znaš i ti kako se radi. Znaš ti dobro šta ono... Ne znam ja ništa. A pa ja isto ne znam, baš ništa. A reče mi neki čovek... Pa i meni su rekli kad dođu kod mene na probu, znaš. Šta, kako dođu na probu? Pa dođu, lepo dođu. Ja ustanem kao ajde da skuram kapicu. Oni dođu tu, u moju radnu sobu. Ne, neće oni, nego čekaj, pusti, kaže, ja ću skuvati kafu. Znači, već me bari. Već me bari, da. Mora Žiku s prve da podeliš. Da. I ona skuva kafici i tako, znaš, onako jako ljubazno. I ja sad krenem, e šta ćemo? Ja kažem, pevoj nešto malo, da malo, znaš... Da je probaš. Da. Jesi ti probio neku pevačicu? Pa kako da nisam, joj, naopako. A pa se mora da ide kod ginekologa na zašivanje pijena. Ne, sad odlazi u nekim neslučenim razmerama i nešto kako nisam zamislila. Neću vam dozvoliti da vređate žene, nisam čekaj. Ne, sam bio George Washington. Ima to i zašivanje pijena. E, dobro, ali čekajte, ne idemo na muziku, ne. Zašto ovako kad se muškarci okupe, evo ja sam ovdje bila sa strane, ne, ja sam potpuno sa strane, i onda kreću tako da malo kite, pa da izmišljaju, pa u neslućenim razmerama da odlaze, lovačke priče. Predstavljaju što je gospodin ovdje malo različite od nas u nekom smislu posla. Čekaj, jesu li ovo lovačke muške priče? Klasične. Irina je zgađena. Nisam, ali odmah se osjeti kad se to preteruje. Lepota, zamislite da njega nije bilo ovdje sada, koliko bi naša priča ipak ostala na ovom, sad je sasvim dobila drugi. Različitosti. Različitosti su najvažnije i to treba neki po meni da bude stav u cijele emisije, da je bitna različitost, najveća različitost između muškarca, ekstremno muško, ženski nastrojnog i žene, ekstremno muški nastrojnog. Ja sam to često... Ali smo svi slični do toga da čak i požele da menjamo pol. Često govori ono francusko vive le différence, žive razlike. E sad, kako ovo opravati u pesmama? Je li ima u pesmama srećnih ljubavi? Pa... Koje si ti srećne ljubavi opeva u pesme? Pa dobro, ja... Uzmi harmoniku pa sad opet neke... Evo, sad ću ti reći, ja sam, moram da ti priznam nešto, Mariću. Ja živim, rastao sam se dugo sa ženom i živim sam. I nešto mi se desilo ovih dana, što je jako, jako pozitivno. Zaljubili ste se? Zaljubio sam se, da. Stvarno? Jesam ozbiljno. Kakva je? I daj neku veselu. Čekajte, kakva je? Kakva je? Pa dobro, stvarno je Eto, skromna, lepa, mislim, dobra ženica i ovaj... Skromna. Pa da, pa jeste. Pa jeste, dobro, to je pravo. Skromna devojka, šta sad? Devojka? Pa nije devojka, bila je udata, ali eto, šta? A mlađa od vas? Od mene? Aha. Jeste. Koliko? Pa ja ne znam, a mislim da je 12-13 godina. I tako. Pa dobro, hvala Bogu. Pa dobro, a to nije bitno. Ja sam otpeo jednu pesmu, godine nisu važne u ljubavi. A možda otpeo sam? A ne priznam starost. Sve se slažem. Uzmi harmoniku i otpeo tu pesmu. Pa ne mogu sad, peva ću ti nešto drugo, recimo. Pevaj, uzmi harmoniku. E, samo prvo ovo, izvini, molim te, Mariću. Ovo je mnogo važno. Samo moment, ja trčim. To je pravilo sedmice. Jel nema starosti? Razlika, pravilo sedmice u prirodi. To je onda 7 i 7, 14, 3, 7, 21 i tako dalje. To su te neke razlike. E, Mariću, gospodine Mariću, ovo je poklon od mog brata Boška i moje snaje. Njemu je juče bio rođendan. Ja kažem, idem kod Marića opet. On kaže, slušao sam. E, kaže, slušaj, odnesi, molim te, neki poklon. Ja kažem... Sresila Nova godina. Majki, ne, rođendan. Ja kažem, dobro, odneću, ali, pazi, to košta, moraš da mi daš pare, zbog toga mi pošalješ. Kažu, nema problema. E, pa sam ovako, jeste, mom bratu je juče bio rođendan. Srećan rođendan, bratu. Pa, mislim da ženski je skromni neki... Crveno na radost, na ljubav, dobro, hvala. Neću vam pokazujem, neću. Da, ne, ovo je Marić. Da ne bude korupcija preko televizije. Ne. Da, ne smemo mi da primamo poklone, osim ako nije neka jeftinoća.
Do 10 dolara se smatra u svetu. Da, da, samo tekstove, neke sam stavio. Ne, tekstove su vam tu. Bataj se harmonike. Evo ga. Ajde da vidimo. Refrene, čuveni pesma. Ajde, tvoje najbolje pesma. Dobro. Sad ću ti ja otpevati jedno što ja sam nekada snimio. Ajde, čujem. Ovdje imamo sve muzičare. Vi ste basista, Marko je bubnjar, vi, profesor Marica, ne svira. Klavir. Klavir. Ovo je bend. Ovo je bend. Kad sam video klavirsku harmoniku, klavijature. Evo, pa vi ste mogli biti također doktor. Izgleda to predispozicijom. Klavirsku ili dugmetaru. Pa kažu, normalno da je teže klavirnu svirati, jer ti moraš da šetaš po klavijaturi. A ovdje imaš sve tu. Ajmo. Znaš. I tako. Dobro? Uverimo čovjek. Da. Ja ću, pošto gospodin svira klavir, malo da sviram neku drugačiju pesmu, tako? Pa dobro, ja sviram kleine salonštike. Aha, okej. Molitva je za me, kad ti oči gledam. S tugom ja se pitam, što sam tebe željan. Što mi srce trepi i u letni večer, bolna duša traži, traži sebi sreće. Pa i Boga molim bez skrajno za te. Samrtno i bolno, toliko te volim. Uvek mislim na te. I sad kakav seks tu kod ovako divne ljubavi. Najviše ljubavi ima uz muzičare. Nepenetrantni seks, normalno. Jel najviše ljubavi ima uz muzičare? Rade? Ovo je samo po sebi afrodizijak. Suze se plaće. Muzika... Ja kažem, to vidim suze. Pa da. Gospodin kaže, no vidim da plaće. Interpretacija je bila odlična. Evo, 25 godina u muzici, izuzetno. Zahvaljujem. Hvala puno. A vi ste i volite ovu pesmu, ja bih rekla? Ja volim sve pesme, pogotovo ljude koji unesu dušu. Kad neko mora da ima emociju da je donese, to tome što? Pa vi ste baš doneli, mi smo svi zanemeli i... Vi ste za nama problema nemate, je li tako? Pa ja imam problem. Uvijek papi za nekako. Ko nema problem? Ja sam se tek zaljubio. Tek zaljubio emisiju. Tek će biti problema. Da, ja i tek se zaljubio, ali strasno, verujte mi. Ako možete vidjeti, zaljubite se strasno. Pa vidi, nisam, ako mi verujete da nikad u životu ja sam se rastao za žene, nikad nisam prevario ženu. To svaki kaže. Ne, ali ne, ja uzmem to. To svaki muškarac, kad se ubiče ne kaže, kaže. Ne, nije ovo, nije. A onda poslije. Poslije bivšu ženiku. Da, ovo je za bivšu ženiku. Da. Nemojte da kvarimo novu vezu, da ne pominjemo bivšu ženiku. Ali nova veza je to tako se pojavila. Pa nešto su meni neki leptirići pojavljaju. Ste se zaljubili? Pa jesam. Pa nema starosti, u svim godinama to. A mislio sam da Marića
Ali još neću. Kažem da mi Marić bude kum. A kumstvo se ne odbija! Kumstvo se ne odbija! Pa šta? Pa šta sad Mariću? Kao ne možeš da doneseš 23.000 evra? Pa normalno. Kao kum. Da, tako. Jesam skroman. Pa skroman. I zna, a već imate velike planove. Ali to i zaljubljenost. Evo šta kažu doktori. U toj zaljubljenosti, jel treba donositi ovako bitne odluke? Ja kažem da ne treba. Ja kažem da ne treba. Sigurno ne. Profesore Miloševiću. Čekaj, dok prođe zaljubljenost, pa posle trezveno razmisliti. Kad bi se trezveno razmišljao, niko se ne bi ženio. Upravo je gospodin što kaže, slažem se. Osti rekao sam. Pa jeste, bolje u zaljubljenosti odradi pa... Ja sam često pominjao onu latinsku amantes amentes, zaljubljeni, zaluđeni. Jeste. Treba se ženiti tek kad prođe ta zaljubljenost. Da, da, dobro je rekao gospodin. Ja posle jedno 5-6 godine tako sad se pojavilo nešto, neke strasti. Ja strašno sam mrzio. Ja strašno, mislim, radim, volim posao moje, sve pevačice. Ali ja organski ih ne podnosim. Pevačice? Veruj mi da... Čekaj, ti organski ne podnosiš pevačice? Poštaju, poštujem oni što rade. Ima razloga što je to tako, ali to poslije se zna. Jeste nikad bili pevačica? Nikad u životu. U kojoj ste fazi sada? O tri toj fazi, znači privlačnost, požuda i privrženost. Privlačnost. Još uvijek? Pa da, ovaj... Požuda tek... Pa dobro, požuda, što kažeš, strasti se pojavile. Da. Znaš, ali su moje čiste ko suza. A lepo da u tim godinama ima strasti. Samo po sebi su... Verujte mi, ja pričam najistinski. Treba sačekati da zaljubljenost prođe i onda doneti odluku. Čekaj, ali ti si me rade iznenadio da su ti pevačice odvrate. Pa na šta to li... Pa nije se dobro odrazio što. Nije se dobro odrazio. Nisam se dobro izrazio. Izrazio, pa da. Pa zato što znam tu... Kako su fevaju? Dobro, šta je to? Recimo, Brena, Dragana, Vesna, Zorica, Merima, Dragana Mirković, Usnje Ređepava, Hanka Paldum... Čekaj, Rade, ali ljudi... Mi oprošte neku žensku, ako sam zaboravio. Vida Pavlović, da? Ali ljudi misle da ako stupiš u neku vezu s pevačicom, da ti život u veselju prođe. Kako da ne? Sigurno, sigurno. Marko, ti imaš iskustva, rekao bih. Jao, Mariću. Pa pitan. Da ti je život pesma, pa logično je neko. Pa život je pesma. Ali tužna. Jeste pesma, ali tužna. Imaš ti, ti samo pevaš neke tužne pesme. To je zbog pevačice, jel? Dobro, nije... Imaš neku veselu pesmu. Kako da nema, ja li ću izra. Pa sad ću ti otpevati onu baš moju, što je... Kao izašla kao Evan Green. Nju vole i zabavnjaci i narodnjaci. Svi je sviraju i svi je pevaju. Ajde. A to dok sam pevao, dok sam sad 30 nešto godina ne pevao. I sad pevaš dobro. Pa dobro, pevaj. Da čujem. Pa malo mi je... Da čujem. Čujete li to dobro? Dok se sunce na zapadu gubi, rastaju se dvoje što se vole. Ona plače, o njoj ko se ljubi. Rastaju se dvoje što se vole. Ona plače, o njoj ko se ljubi. Kako ću sutra bez tebe? A šta je tu veselo? Kako ćeš ti bez mene? I ceo život kod cveta dva. Venu ćemo ti i ja. Rade, ovdje su zabranjene pesme posvećene bivšim ljubavima. Ne može za bivšu ženu. I ceo život kod cveta dva. Venit ćemo ti i ja. Piramanđe, korporove, kaj sam deo čororo. Piramanđe, korporove, kaj sam deo čororo.
pegla sororo, najma da doro. Kaj sam devla čororo, najma da doro. Kaj sam čororo. Jedno pravilo, dragi gledaoci, nikada aktuelnoj devojci ili partneru ne pričajte o bivšim. Nikada. Ima divna jedna narodna, kaže, u kućama obešenog ne govori se o konopcu. Dozvolite, gospodine. Ne pričajte nikada. Dozvolite da vam lično čestitam, da vam čestitam za ovu rečenicu. Hvala. Pogodili ste mene. Dobro, vi ne pričate, vi pevate. Ne, pogodili ste mene, nikad nemojte da pričate o bivšem. Tako je. I zabranjene su pesme o bivšim ljubavima i to smo rekli. Znači, samo i vi ste pravi primjer, kao da smo znali da treba danas da nam se ovako pridružite. Verujem u ljubav, može čovjek i da se zaljubi i preko... Ja samo hoću da kažem nešto. Više puta. Moramo da kažu da je patnja jako dobra. Patnja preispituje, sreće ne preispituje. Ma neću da patim u životu. Nećemo da patim. Ma neću. Ma nekaj dobro, neko drugome. Ne pada mi na pamet. Ja se slažem sa kolegom, zato što ima opet jednu svoju rečenicu. Ljudi neće da patite, zato živimo ovako. Patnja je plemenita emocija, ona umudruje čoveka. Može ako si to odradio da više ne radiš? Ona umudruje čoveka. Nikad se ne zna kad ponovo dođe i prihvati je. Život je takav da mora da se i pati i bude srećan. Nije život život ako nema patnje. I zato ova pesma fenomenalna. Profesore Miloševiću, za kraj. Da. Pa eto, sve smo povezali. Ja nekako podmađuje jedan dan koji je ispunjen svim osjećajima i patnjom i ljubavlju i srećom i muzikom i pričom. Dobro je. Bitno da ne bežimo od osjećanja, da ih ne guramo po tepih. Tako je. I treba pričati o bivšima jer osoba treba da zna s kim ulazi u vezu. Ne mora svi danas. Ako ne zna kakav si bio pre, bit će takav isti pre manje kasnije. Tako da treba pričati... Ali svaki čovjek u tebi budi nešto drugo. Ne treba pričati u smislu upoređivanja, ali treba čovjek da zna kakav vam je bio život pre veze. Dobro, život, ali tvoje osjećanja sa svakim drugim su drugačije i ti si drugačiji. Ja verujem u to. Šta čovjek probudi u tebi da... Ok, ali ako se svako 10 puta razvodio, neće valjda 11. put s njim u brak da izaš. Ako se neko 10 puta razvodio, treba da znaš kakav je bio život pre toga. Ja ne znam niko ko se 10 puta. Ali svaka žena misli da će ona biti fatalna. I posebno. Za ceo život. I ja sam ti najbolja, sve ove prethodne sudre. 10 se ne računaju. Hvala, hoćemo na reklame. Mi ne bismo, ali vremena za reklame. Idemo na reklame. Sreće na Nova godina. Ovo je bio jedan 31. decembar u malom. Super, Bilano. Gospodin, sjajno, izvinite. Imam ja još malo lepše pesme da vam pevam. Ne sumnjam, ja vam pevam. Evo sad ćemo dok su reklame, vi nam pevajte, mi uživamo. Sad, posle reklame, jel? Ne, sad, jesmo krenuli na reklame? Nismo. Evo, možemo na reklame, a mi ćemo da uživamo. Hvala.